dogodi, a vod... To moguće to, objasni. Ha? Pojao sam cigaretu. Šta si radio, bre? Cigaretu sam pojao. Pojao? Upaljen. Pojao? Da. Kako pojao? Glavno. Da. Slađo, vidi Zekija što se napio, molim. Neco. Da radite. Ništa, no. Tako moj drug. Raspavanje. Bezani raspavanje, bezani. Ba ja bi da popijem nešto, Slađo. Mislim da ti je Zekija s ono vreme gdje žele. Gde da idem, da legnem, neću leći namerno do sutra ujutru. Daj nam piva da budemo mirni. Daj mi dva piva, ljubite, brat. Kad sam ja tražio za sebe pivo, jebot. Evo ga, evo ga, evo ga. Daj pivo. Daj nam piva, očulo. Dajte nam, dvarem po dva. Kunem ti se, neću, čekat ću prvo, šta je sutra? Znači, neću spavati do prek sutra. Zato ti neće dati, ni dati ti. Ma daj mi da odem da popijem, da zaspijem. Eto. Prvo što ti je želega da spavaš. Pa vole me kurac da spavam. Šta sam zanimljiv što spavam? Večeras ti vidi. Šta sam? Šta sam ja? Gdje je sad na pogasu? Mico, Mickika, daj mi pivo neko. Daj mi nešto. Daj mi bilo šta. Imaš govoran? Da. Daj mi, samo da ne budem trezor. A ne sutra, nego sad. Pojedi, ljubite, brate. Čuti, mala, nemoj da ti dam ja po... Ja sam drugarica. Pa dobro, neke, ko ti pri... Ne, devojka si mi, pa drugarica si mi, naravno. Beboni! Daj, kažemo da daj. Daj neki alkohol, ide u pičku, ma... Donesi mi, brate! Jednom u životu! Šta? Pa daj mi pri pivo, koji ćeš mi kurac ovako? Čim uđu u vezu, odmah zaboravlja drugare. Ko? Jedne gova. Micika? Mico, a Moni? Moni. Daj, drugu, molim te. Da se ne otreznim. Jeste, evo i nas. Dođi, Sla. Dođi, ajde. Ajde, namaži meni jedan džem, ljubite. Oću. Moš. Oću. Šta? Oću. Kisela. Evo nam ga i Mira. Daj mi... Hvala, Micika, ljubite, zvezdanu tvoje. Hvala, život. A? Daj mi piva, očulo, daj mi cigane za sto. Otvorim. Kako film je ovako? Jo. Gde ti one mali? Ja samo mi to treba. Ođi. Neću, Zeki. Pa ne mogu da zaspim do sutra, da se lođi. Ti pod hitno trebaš odiš da legneš, verujem i pometnuti. Ma ne, seri. A mora tako se izraziti. Ne gledaj u nju, druže moj. Ne gledaj. Umrlo mi je vruće, čekaj. Dajte mi piva, oću. Peco, neco, dajte mi jedno pivo. Aj, ljubi vas, brat. Serite po meni nedelju dana, samo mi daj. Šta, da mi serete po meni? A, ne znam šta da kažem. Tako je. Ajde, beži. Je, može pivo, ljubi vas, brat, jedan, jednom tražim. Ne, ne mogu. Ne, drži brez, nisam.
Dajte mi piva, oću, dajte cigane za sto. Je može pivo neko? Na lupeti, neću moći kvarni. Je može još dva piva, ljubi vas, brat. Evo ga, bebec. Evo ga, pogledaj. Daj, ako ti ne možeš da mi središ dva piva, neće niko. Daj alkohol, samo bio. Ma daj nešto, ljubite, brat. Molim. Gde si bio? Daj neko pivo, ljubite, brat. Gde mogu da budem kad dođem? Reci da ti meni kako. Molim te, nađi neko pivo, ljubite, brat. Neću te, molim, neću ni da to kažem. Čovječe, nema niko pivo, možda jedino Marija ima vino. Daj neko vino, bilo šta. Molim te, kad te jedno moli, brat. I će mi srce stane. Sad će bebica to zbog. Patetika. Na foru radiš, a? Ne, najbolje. Nece, zove me sutra. Čuješ ti ovo što priča, Nece? Sam ti nezgodno ovako. Ajde, normalno se namesti. Ajde. Dođi. Kako normalno? Bole me džoka kako ti odgovara, ajde. Da li može pivo za brata mog? Šta je sada? Kako tebi lakše, bre? Ne gledaj u nju, druže moj. Ne gledaj. Neco, nekaki, neco. Odi kod nas. Osjeti neki. Ne, kaki, ajte, kaki šta. Ti si prvo moj prijatelj, štediš govna. E, to sam kako ja ljudi, tebi teo, isto tebi kažem. Kako ljudi prosti tumače? Moj. Šta si tamo kažeš? Pa ja tebi prvi prijatelj, pa posle. Pa jesi. Pa neka, kaki onda. Ljubi te, bebac, kad ti jahtra. Vidio, neko me ljubio ovde, brate, vidi, ustro mi duksi. Nađi mi pivo, pa čoveče, znaš kada ti tražim. Pa čoveče, potopi se to i opere se, šta daj, ti daj, molite, brate, evo kad ti kažem, samo mi nađi neko pivo, brate, uću su serem. A ne gledaj! A gde ćete vi? Gde ideš? Gde ćete? Gde? A? Jel ideš u hotel? Gde odeš? Ma da odeš da dobiš batine bez veze. Nemoj da vam... Ne, e, alo bre! Ma nemoj da ti... Aj! Jebaću imaj. A što si još tu, brate? Nađi mi, brate. Na, kaljavac i pelke. Znaš kako že? Evo idu... Evo idu se, o, iz drugog sela. Suva kurca i kaljava cipela. Ajde, nađi za brata, Bog. Uf, pojao sam cigaretu. Pojao si cigaretu? Upaljam. Kako pojao, Zvezda? Pa pojao lepo zubima, pojao, kako pojao. I progutao? Naravno. E me zajebavaš? Ha? Ne. Ti si sprenak. Ne. Pa si toliko pijen sam? Nisam, nego sam nenormalan. To smo ustanovili. Hvala Bogu da si ti super fina i onda tako se baš smo skladne. A dajte mi vina, oću, dajte mi dve piva, nek ide život. Neću tražiti, čekaj. To, pojače malo. Daj, molim te, nema me jebete, daj mi dva piva. Marko Denka. Daj pivo, idi u pičku lepu materinu, kad moram da se izjasnim. Daj mi pivo, jebote, što si tako? Šta me gledaš tako? Ma ko me bole kurac, daj mi pivo, ti pisok. Daj pivo drugu. Iskopaj ga, jebot. Sve im prevrni tamo. Tebi će dati 100%. Da. Idi na tugu neku, na patetiku. Kaži, jao, pivo mi se pije. Sigurno će ti daj. Se pije. Pio. Ne gledaj! Mario! Daj pivo, umreću ti ovako mladi lep. Jednom ide na ga popiju, čiji došao da plače. Pivo. Daj te piva. Molim te mi daj pivo. Molim te, bit ću tako dobar. Da, to. Molim te samo da ne spavam danas. Vidi ju. I love you, baby. Ajde. Nemoj šoljicu, daj mi što možeš. Daj mi što, koliko možeš. Daj mi više od šolje ako imaš više od šolje. Daj mi više od šolje ako imaš više od šolje. Daj mi, molim te, bit ću miran ko bubica. Nikada neću napraviti ništa. Da bo, evo, obećam. Vodim računa. Ej, Mišolju, očuvam. Ne, kunem ti se. Ma, moguće da to pričaš? Jel... E, moguće, brate.
Pa je li moguće? Neću, neću kunem ti se. Ne, moj brate, pa sad, brate. Šta ti je, Zvezdane, da li si lud, čoveče Boži? Evo, Šoljica, Šoljica. Šta je Šoljica? Šoljica, Šoljica. Šoljica. Draži dve. Šoljica je mi rekla. Koliko? Šolja. Marija. Molim te mi donesi šolju. Evo idem.